Lionel Messi je bolji fudbaler od Cristiana Ronalda i ima goru kolekciju satova. Dobrodošli u prvi podcast u kojoj će nas trojica biti gosti i pričat ćemo o kolekciji Lionela Messija, najboljeg fudbalera na svetu u ovom momentu. I možda najboljeg svih vremena. To ću prepustiti ipak mojim gostima da kažu. Sa moje desne strane prvi čovjek je Željko Bošnjak, drugi je Aleksandar Šaćirović, obojicu već dobro znate, dobro uigran tim sat na ruci. Pa hajde mi recite da li sam napravio dobar uvod. Tam. Ti, Da igrate Paprika i Makaze, ko će prvi? Ko će prvi da krene? Prepuštam tebi. Pa ne, pazi, da pričamo o kolekcijama ili pričamo o Messiju kao fudbaleru? To si moj uvod, iskomentariši ga. Ja ću reći samo jednu stvar. Messi nije najpopularniji fudbaler u svojoj državi, tačka. Nego ko je? Jedan jedini. Željko, kaži mi ti svoje mišljenje. Pa ja ću da budem malo koncizniji i reći ću da, Messi je najbolji igrač svih vremena. A da li ima goru kolekciju satova od Cristiano Ronaldo? Pa mrtva trka je. Zašto? Pa ne znam, meni se... mislim, neki satovi su zaista jako Generalno, dobri. fudbaleri pojma nemaju. Ali dobro, nećemo da generalizujemo odmah. Dobra, čast izuzecima, ali generalno fudbaleri nemaju. Ko je dobar izuzetak? Nastavi, Željko. Eto, toliko o tome koliko imaju dobre kolekcije kad ne mogu da se setimo. Ima par zanimljivih komada, ono što ja znam, ali da, u većini slučaja to nisu neki satovi koji su bar, što se mene tiče, nešto prijemčevi i dobri. Mislim, cilj današnjeg okupljanja, prvobitno sam ja htio da snimim sam u kameru video o tome koje satove posjeduje Lionel Messi, ali sam shvatio da čovjek ima u kolekciji 30 satova, 30 luksuznih satova, vrednosti, da ono što smo mi vidjeli na društvenim mrežama, ukupne vrednosti 3,5 miliona evra u ovih 27 satova koji ćemo mi danas proći. I onda sam prvo shvatio da ta emisija, da ja sam pričam o toj kolekciji bi trebala satima i bilo bi dosadna prvo meni da pričamo, o drugoj ljudima da gledaju. Onda sam rekao, sešćemo nas trojica da pričamo o njegovoj kolekciji. Ono što prvo moram da vam postavim kao pitanje jeste da li je zaista nekome potrebno 30 plus luksuznih satova? Pa ja mislim da kad si Messi i kad verovatno prisustvuješ tolikom broju događaja i sve, mislim da je to potpuno okej. S druge strane, finansijski on to može poprilično lako. Da, mislim da kod njega baš i nije stvar finansija. Generalno gledano, nelogično mi je da neko ima 30 sata. Meni nije. Mislim, okej, ima kolekcionara koji imaju po 150, 200, 300, 500 satova, to je okej, ali kao pojedinac, znači kao neko ko voli satove, kao neko ko svakodnevno nosi satove, pa evo, malo čas smo bar pričali, da li je potrebno više od 4 do 5 satova? Ja mislim da je samo stvar kod njegova karijera je dosta bogata, veoma važnim događajima i važnim... Mislim da je svaki obeležio za kupinu sata? Ne znam, ali verujem da su neki sigurno obeležili neke stvari. Znači, verujem, pošto ima mnogo trofeja i da je od sponzora dobio i da je on sam sebi kupovao i da mu je klub davao i da je čak i neke verovatno od fanova dobio i tako dalje. Tako da meni je to potpuno okej. Ja zato kažem, mislim su to samo satovi koje mi znamo. Mislim da ih ima daleko više. A da li 30 satova, mislim, iz moje perspektive 30 satova nije mnogo ukoliko imaš neku ideju za sakupljanje tih satova. Znači, ako si, ne znam, kolekcionar ronilačkih satova, pa sakupljaš satove iz 70-ih od 50-ih do 70-ih, pa znaš onda koja je ti ideja, onda ćeš imati više od 30 satova. Ali u slučaju Lionela Messija, koji je, by the way, po mom nekom skromnom mišljenju, čovjek bez stila, znači, ne pričamo o satovima sada, pričat ćemo o nekim drugim stvarima. Kad ga vidim komplet van terena, deluje mi to onako malo čudno i ne deluje mi da je reprezent onog brenda kakav on jeste. Znači, on je najbolji svih vremena. Treba drugačije da se iznosi u javnosti. Onda, dođemo do njegove kolekcije satova, imam šta da vidim. Bezidejno skroz. Znači, ja ću vama danas predstaviti svih 27 satova, ići ću po brendovima, znači sledeće brendove posjeduje. Audemars Piguet 7 ili 8 satova, Patek Philippe 7 ili 8 satova, Rolex oko 5 i ostalih brendova negde oko 5 komada. Tu imamo 3,5 miliona evra i počet ću od Audemars Pigueta. Malo ljudi je možda znalo ili zna i dalje da je Messi bio zaštitno lice Audemars Pigueta na samom početku njegove karijere. Predstavljen je model, baš njegov limited edition, to je prvi limitirani Royal Oak u 41 mm, Messijev model, u platini, čeliku i roze zlatu, samo 100 komada je napravljena. On je nosio taj sat nikada nije doživio neku veliku popularnost, ali ima dobru cenu jer je proizveden u platini i u roze zlatu, ovaj čelični je malo lošiji.
Kako vi vidite Mesija kao zaštitno lice od MRPG-a? Pa, Iz ove perspektive. pa mislim, meni bi onako izgledalo kao neka, ne mogu sad kažem prirodna saradnja, ali ne bi mogo da ne zamislim tu saradnju. Tako da pričali smo još malo pre, AP imao i Novaka kao zaštito lice ajde da kažem na početku Novakove karijere, tako da mi ne izgleda nešto kao što je nezamislivo ili nije realno. Ti? Je ga zamišljaš možda sa nekim drugim brendom, kao brend ambasadora nekog Pateka? Pa ne znam, pazi, ja iskreno da ti kažem, nisam baš nešto ni upoznat u to koliko brend ambasadora Patek Filip ima. Ali generalno gledano, Mesija bi možda nekako mogu da definišem sa Rolexom. Znaš, on je malo prvo sitnije građe, znači neka varijanta OP-a, nešto što nije glomazno, znaš. Mislim, to je sad opet neko moje mišljenje, sad koliko je tvoje mišljenje da je Messi najbolji fudbaler na svetu svih vremena. To je Željkovo mišljenje. Čak, ti si to malo pre rekao. Ja sam to rekao jer mi on to rekao da kažem. Da bih tebi isprovocirao. A mislim, realno je. Da, realno je. Činjenice su, da. Treba pričamo o činjenicu. Zato što ima 8 zlatnih lopti. Da. Dobro, okej. I još mnogo stvari. To je, da. Da vidimo sad. Ja sam da pokažem sad. Počet ćemo od modela koji je zapravo model koji je AP uradio samo za njega. Znači ovako izgleda taj 41 mm. To možete vidjeti na njegovoj ruci izgleda veliko. Da, slažem se. 41 mm izgleda veliko. Ali to nije najveći sad u njegovoj kolekciji. Jer imamo offshore koncept u Titaniumu, Spider-Man Edition. Ovo u stvari dokazuje zašto je ovaj čovjek najbolji igrač na svetu. Zašto? Zato što nosi sad koji bi ti nosio. Da, apsolutno. Zato što nosi sad koji izgleda krupno na ruci LeBrona Jamesa. Meni ovo, ja ovde ne bi ništa menjao, sve mi se sviđa. Treći je platinasti Royal Oak, prošlogodišnji novitet sa zelenim ciferom. Ovo lepo stoji, da. Fantastično. Na dodeli nagrade. Mislim da je izabrao. Ovde vidimo isti onaj samo u platini. Ovde baš bio mlad, jel tako? Ovde baš se... Kažem, na samom početku njegove karijere AP ga je uzeo i rekao, ajde da napravimo nešto od tebe. Wow. Ovo je sada poslednji model koji je kupio, belo zlato sa ljubičastim brojčanikom. Sad vidiš, izvini što te prekidam, ali to mi je sad kupio. Da li uopšte Lionel Messi kao čovjek svog statusa kupuje satove? Ja iskreno mislim da ljudi tog staleža, znači sportisti na tom vrhunskom nivou, zapravo mislim da čak ni ne kupuju sad. Mislim da sve što je Messiju potrebno da bi lupam uzeo neki, ne znam, Jacob ili AP ili šta god, dovoljno samo meni kaže svom agentu, mogao bi da uzmem neki... U kom smislu ne pojmio? Da može neko da dobija satove tako. Znači, koliko god da je dobra ličnost, da je poznata ličnost, da je uspešna ličnost, a da pritom nije ambasador nečega, mislim da čak i ambasadori ne dobiju tek tako satove na izvolite na tone. Ja isto to mislim. Ja sam veliki protivnik teorije da velike kompanije u svetu satova, to je ono što bih ja voleo da je tako, da velike kompanije u svetu satova ne idu tako i šakom i kapom daju Lebronu, Messiju, Tiger Woodsu, Đokoviću, znači mislim da to ne funkcioniše tako. To je možda moja zabluda. Ne, vidi, ja mislim samo da oni zbog tog svog statusa i staleža i svega samo dođu u priliku da kupe taj sat, a to je već kao neka nagrada. Me razumeš, znaš, kao... Pogotovo ovako. Da je tu sad, evo ti lupam, Leo Messi koji ima, da kažem, saradnje sa AP-om u smislu i kao brand ambasador i s druge strane da su radili sat dizajniranu zajedno sa njim. Ja baš mislim suprotno, iskreno. Mislim, nepojmljivo mi je da jedan Novak Đoković, aj sad malo skrećem s teme, nosi ublo zato što ga voli, zato što mu je to omiljeni brend. A to je druga stvar. Isto tako smatram da je priča i Messi i AP. Kad si zvaničan brend ambasador, to je jedna stvar. Znači, kad pričamo, to su dve situacije. Znači, zvaničan si brend ambasador, tu verujem da ti ljudi dobijaju satove. Znači, ne znam, verujem da Kevin Hart, koji je zvanični lice AP-a, dobija kao što Haaland dobija Breitling. Tako je, kao što Haaland dobija Breitling. To je jedna posebna emisija. A s druge strane, ti imaš poznate ličnosti, ja ne znam da li je LeBron zvanično lice AP-a, mislim da nije, jer LeBron ima sve. On verujem da kupuje. On stvarno verujem da kupuje. Znači, ja mislim, a na kraju to nije ni bitno, ali ako pričamo o tome, ja verujem da on daje novac. Ali on nije zaštitno lice AP-a. Ima u kolekciji sve i svašta, ljudi ga povezuju sa tim AP-om. Znaš kako, postoje te neke ličnosti, poznate ličnosti, pogotovo sportisti koji su na oko vrhunskom nivou, koji su
toliko iznad svega, iznad situacije, iznad brandinga, da možda brendovi posmatraju to kao neko dobro za čovečanstvo, ako Messi nosi AP, da je to. Znači, nema potrebe da ne nosi i Nautilus. Nek nosi i Nautilus, nek nosi i Hublot. I ja ću mu dati sad. Brenda, znaš. Ali to je snaga ličnosti. Znači, ako je on tako jaka ličnost da može da nosi sve to i da opet ga svi plaćaju za tako nešto, skidam kapu. U ovom slučaju mislim da nije tako. Da on lakše dobija satove, to je sigurno. Sigurno. Znači, mislim, svaki sat koji se predstavi danas, Messi ga ima sutra ili preko sutra. Apsolutno. To mi je jasno. Znači, da dobiju satove pod navodnicima preko reda, ali da dobijaju džabe, teško, ukoliko ne sarađuju sa njima. Sa AP-om je sarađivao, pa možda ima neki odnos koji je opet ostao, pa i dalje dobija neke satove, ali sad pogledajte, znači ovde u AP-ovima smo imali nekdo oko 1.000.000, možda manje od 1.000.000, ali ovaj sat je u čeliku oko 70.000, Spider-Man je oko 250, ovaj isto oko 200 jer je u platini. 50 možda i najlepši. Ovo je najlepši. Da, taj Fume mi je fenomenal. Stvarno fantastičan. I lepo mu stoji, što je apsolutno. Od svih KP-ova koje ima meni taj najlepši. Spider-Man, da, dobro, ajde. Dobro, ne, Spider-Man, ja nisam objektivan. Spider-Mana nosio, ali da li... Znači ovde vidimo da su sve Royal Oakovi u oblicima hronografa, ne hronografa. Onda vidimo offshore koncept Spider-Man. Kako osoba koja ima one satove dođe do toga da stavi nešto ovako što nema veze ni sa Audem RPG-om. Mnogi ih kritikuju za Marvel kolaboraciju, ti ih ne bi možda kritikovao, znajući tebe. Nisi ljubitelj Marvela. Ja jesam ljubitelj Marvela i mislim da je on delom, ja sam gledao neki njegov intervju zbog dece uzeo. To svi kažu, da je uzeo zbog dece koji vole Spider-Man. Jeste. Kako je to logika? Da, pa vidi, mislim da je njemu dozvoljeno, on čovjek jednostavno, kao što bi ja možda uzeo neki sat Swatch od, ne znam, 100 eura zbog dece, da. Tako on može da uzme sat od 200.000 jer je to neki nivo naš. Ali to genijalno opravdanje, znaš. Pa da, ali ne, nisu opravdanja. Ali tati treba, sine, treba sine da kupi... Dobro, znaš, jednostavno, to je taj neki nivo, da, ali definitivno, meni se sad sviđa i oni su krenuli sa Black Pantherom, ja mislim da su Jesu sa Pantherom i to su napravili ogromnu famu oko toga, a onda se dogodilo to da su radili Spider-mana, dobro su ga izveli, čak su i John Mayer i Ed Sheeran pohvalili su taj sad, čak je John Mayer koliko je jak u tom svetu uspeo da sredi obojici taj sat. Da. I obojica su kupili taj sat. Šta više da kažem? Zanimljivo vezano za taj podcast, kako su nas isplagirali. Yes. Radili smo prvu epizodu Sat na ruci podcasta. 3-4 dana kasnije John Mayer i Ed Sheeran. Ja kaže, kako bre, nije u redu. Bre. Treba da im lupimo copyright, nema smisla, kao pričamo sat. Ali eto, sat je dobar. Znači... Jeste, ali sad mi reci, pošto je John Mayer neko ime u toj njihovoj industriji, a pogotovo u svetu satove kao kolekcionar se kotira visoko, nije dobio sigurno 2 Spider-mana na poklon od Audem RPG-a. To bi bilo da je AP poklonio Messiju, njemu i Ed Sheeranu 750.000 € tek tako. Ali znaš čemu se radi, Đoro, izvini, molim te. Znaš čemu se radi? To je sad samo snaga brenda jednog Lionela Messija i snaga brenda jednog Johna Mayera. Znaš, to je ovde i ovde. Znaš, po meni. Ja verujem da je Johnu Mayeru ili Edu Sheeranu jedan poziv njihovom agentu unutar AP-a i taj sat je sutradan kod njih. Znači, tu se ne postavlja pitanje. Ali samo, znaš, kad dođemo do tog nivoa, stratosfere, gde je Leo Messi, gde je LeBron James, gde je Floyd Mayweather, ne znam... Ali, ovde pričamo o industriji satova. Za industriju satova su mnogo važniji i jači igrači John Mayer i Ed Sheeran, koji su kolekcionari nenormalnih modela, nego Lionel Messi. Kogod Messi je bio iznad svih. On kao kolekcionar ne utiče na industriju satova, šta više vidjet ćemo iz moje lične perspektive da on nije kolekcionar. Možemo odmah da napravimo razliku između kolekcionara i sakupljača satova. Ja iskreno kažem da je Messi sakupljač luksuznih satova. Da on nema ideju zašto skuplja satove i zašto kupuje ove satove. Mislim da je kupuje što mu se sviđaju i da je to jedina... Da li takav čovjek može se nazvati kolekcionar? Vidi, ne znam, ali ono što mogu ti kažem jeste da mislim da ono što treba prvo krediti od toga jeste da li Messi uopšte voli toliko satove. Ne. Ja mislim da ne. I onda ako to znamo, onda mislim da je dalja neka diskusija. On je te satove prirodno dobio, opet kažem, zbog nekih nagrada, novca koji posjeduje i tako dalje. Ali ono što bih istakao, ono što je meni bilo zanimljivo, ja sam slušao CEO-a AP-a pre par nedelja koji je rekao da oni nisu akcionarsko društvo, nisu izašli na berzu, oni su i dalje privatna kompanija koja može da donosi odluke kako on želi, jer nema shareholder i nema te stvari. To mi govori da oni nekad mogu i da daju sat,
bez da bilo kome kažu i da opravdavaju to, ali sam zapravo siguran da većina ljudi mora da kupi taj sat, jer tu se malo pogubiš. Ako kreneš da daješ satove, a posebno te satove koje su u limitiranoj seriji, onda desi. A opet moraš da budeš profitno orijentisana firma. Tako da, verujem da je Messi neke satove dobio na poklon. Apsolutno verujem. Posebno verujem ako je CEO, recimo, AP-a fan. Jer, znaš, Messi ti je toliko pozna da se neko ko je... Sem u Argentini, da. Da, pa dobro, ajde sad. Da. A nećemo, nije to tačno, ali ajde, neću sad da pričamo o tome. Ali te razumijem. Jedan je Znači, ja jesam CEO, ali ja sam na kraju dana fan Barcelone. Tako je. I ako mi dođe Messi, daću mu sve. Pa, apsolutno. Mislim, znaš kako fudbal to izaziva ako ljudi, bilo koji neki drugi sport. Znači, jednostavno, stvarno mislim da, ako voliš Messi, to, ja verujem ti nije problem. Ali vidite sad ovo, ajde, propaleve od Emar Piguet saradnje. Znači, oni su radili sa Messijem. Da, ovo ne propala, ali kao nisu nastavljene. Pa nisu nastavljene, faktički su propali, jer vidjet ćemo koji su ljudi na spisku. Tu je Lionel Messi s kojim više ne rade. Tu je Novak Đoković, s kojim više ne rade. Za koji pričali smo, meni bi oni, ta dva spoja su mi super. LeBron James, koji je možda propuštena prilika da se uzme pod svoje, iako je, kažem, toliko veliki da ne može jedan brend da ga uzme pod svoje, osim Nike-a. Da. I četvrta osoba koja se tu provlačila s vremena na vreme jeste Jay-Z. Znači, nabrojao sam 4 osobe koje su u svojim branšama najbolji ikada. Sada mi recite, da li je AP propustio priliku da ih danas angažuje, jer danas, kada bi te osobe bile zaštitna lica, to bi bio totalno drugačija konotacija nego pred 15 godina, kada i Đoković je tek počinjao, Messi je počinjao, LeBron James nije bio ono što je danas. Da, ja ne znam razlog zašto je Novak nije nastavio sa AP-om. Meni ta saradnja zaista... Ja mislim da je išao u drugom smjeru, da AP nije nastavio sa njim. Aha, misliš da je jednostrano, što se kaže. Pa dobro, da, to je da kažemo, to mogu donekle da razumijem, jer Novak možda u tom trenutku nije bio to što je bio. Zato cenim lakostu koja ga je podržala uprko svemu. Ali definitivno, recimo, danas kad gledam, to bi stvarno po meni bio bolji spoj nego što je Novak radi to sada sa Oblom, jer je radio pre toga sa Seikom. Ali eto, dobro, nema veze. A što se tiče Messija, mislim da Messi i LeBron su toliko jaki da ne žele sebe da vežu za jedan sat, jer meni je zanimljivo kad sam slušao Kevina Harta u onom, kad je pričao o P-u, sve vreme mi je delovalo da mu je žao što sad mora da nosi samo AP, a ne može da nosi sve druge satove koje on voli. A recimo, to je sigurno Patek, tu nema 1/1, da se ne slažemo, možemo pričati o Haalandu koji nosi Breitlinga, generalno, mislim, lice Breitlinga. Da. Tako da, te saradnje, znaš, nekad ne treba ići s nekim čovjekom kada on prirodno voli neke brendove, znaš, jednostavno, znaš, za LeBrona ti vidiš, on bi nosio i OP, on i nosi, ima i Tiffany, i žuti, i crveni, ima sve OP-ove u svim bojama. I ti sad kažeš tom čoveku, sada stalno možeš nosiš AP. Ne ide. Ne ide. Realno. Da. Pomenuo si Messija i njegovu vezu sa AP-om, nakon toga sledi veza sa Jacob & Co. Kako možeš da povežeš Messi i Jacob & Co? Nikako. Iskreno. Baš mi nekako... Ne znam. Znaš zašto? Mislim, ja generalno nisam neki spektakularan fan. Ok, gledajući na umeće koje je potrebno da bi se takav neki sat napravio, ok, to je stvarno skidam kapu, nema šta. Da li bih nosio Jacoba? Pitanje. Ali nekako... U stvari možda bih mogao da shvatim. Možda bih mogao da povežem. Znaš, Jacob & Co je brand koji generalno ne mora da nosi ljubitelj i kolekcionar. Razumeš? Više je definisan, iz moje perspektive, kao brand koji će da nosi neko koji će da kaže, vidi, imam Jacoba na ruci. Razumeš? To jeste istina. I u toj konotaciji bih mogao. Ali smo i ranije definisali da on nije neki spektakularni kolekcionar, poznavalac satova, nego kaže, ja vidi, lepo stavi na ruku, čao. Jacob Arabo, inače osniva Jacob & Co, je, ja mislim, jedina osoba na svetu koja je uspela da, osim Louis Vuittona, koja je trenutno najjača grupacija na svetu, je uspela da ujedini i Messi i Ronaldo. U isto vreme su im ambasadori bili i Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. To je jako zanimljivo. Znači, najbolji fudbaler svih vremena i Lionel Messi. I drugi najbolji fudbaler svih vremena. I Lionel Messi. Ne bi sad stalno dvojicu da se raspravljam, ali dobro. Znači, obojica su u isto vreme nosila Jacob & Co. Da.
Nijednom od njih dvojice taj sat ne stoji, jer su obojica, ne kažem mršavi, ali konstitucija im ne dozvoljava da nose satove 46 Ja moram ti minuta. ispravim. Meni nekako Jacob ide uz Kristijana i uz njegov lifestyle, apsolutno mi ide. Jedan kroz jedan, ja da sam Jacob je to. Messi je ipak kroz karijeru bio manje bučan i manje onako, neću sad kažem sa skandalima i to, ali generalno je bio manje možda interesantan nekim redovima kao što je to Cristiano Ronaldo. Negde bi ga tu poistovetio sa Novakom, znaš. Novak je jednostavno čovjek koji nikad nije... Da, gleda svoje posle. Došao je tu da se bavi tenisom. Tako je. Tek sad je počeo posljednjih godinu, dve malo da bude opušteniji, valjda i on, ono... Previše se opustio. Da, kad je probio sve ove rekorde, onda sad kao sad mogu da se opustim, što je, ja to podržavam. Ali recimo Cristiano i Jacob, to mi je to. Znači, bukvalno to mi je to. Messi i Jacob, ne znam. Ne znam, ja Messi znam Jacob, taj sad. Ovo je SF24 Turbion, njihov GMT. Koja je veličina ovog sata, Strahinja? Mislim, ovdje je prvo nemoguće odrediti veličinu sata, jer mi znamo da se veličina meri od 10 do 4, ovdje imamo krunicu na 4, lag to lag ne možemo da izmerimo jer se gore nalazi taj kotur. Samo ovo je tele od sata. Znači, ovo je minimum sat od 47 mm u prečniku. Da. Ako računamo lag to lag, ovdje ima 55-60 mm. Mislim, po ovdje na Messijevoj ruci to štrči. Ono što je važno, ovaj sat košta negde oko 150-200 hiljada evra. Prvo, kakav vam je ovo sat? Znamo da Jacob & Co. pravi sve i svašta. Da li ste ikad vidjeli ovaj način prikazivanja GMT-a na koturu? Evo Aleksandar će. Ok, ajde drugo pitanje. Treba vremena da shvatim kako se čita ovo, iskreno ti kažem. Recimo, bez ovog gornjeg dela, ja stvarno slabije znam sat od vas, vi baš i ulazite u detalje, ali ovaj sat bi imao potencijal da bude lep sat i meni lično, što se kaže... Ronaldo bi bolje stajao. Apsolutno. Ali čak i Ronaldo ovaj sat ne znam koliko bi stajao. Jednostavno ovaj sat mi se ne sviđa zbog ovog gornjeg dela i prikaza datuma i, ajde kažem, te GMT funkcije. Ne, ovo ti je vreme. Znači, sada je 7 sati, 27 minuta u Dubaju. Dobro, onda sam ispao još glup. Nisi ispao glup, ni ja nisam Nema veze. Znači, u stvari smo bojci ispao. Na ovom koturu se nalaze gradovi svetski, 24 grada i 24 zone. Na ovo dugme se menja to vreme. A ovo je analogno vreme, lokalno takozvano. Nebitno. Uglavnom, ovaj sat mi ne ide uz Messi. Drugi Jacob & Co. sat koji Messi ima je onaj koji je stekao kroz njihovu saradnju, a to su 3 različita modela. Epic X Chrono. Ovaj sat je ogroman. Ovaj sat je veći od SF24 koji ste malo pre vidjeli. Kao što možete vidjeti na njegovoj ruci kako to ovdje izgleda. Evo i ovdje. Ogroman. Ko šaka mu veliko. Ovo je sat koji su napravili baš za njega, koji može danas da se pronađe za nekih 30-40 hiljada evra. Ovdje vidimo 100% uticaj brenda na to šta će se nositi. Mislim da se Messi nijednog trenutka nije pitao šta će si Jacob & Co. izdvojiti i staviti na njegovu ruku, osim ovoga. Da su oni vidjeli, ovo je naš jedini sportski sat koji on može da nosi. Pitanje da li ga je zanimalo, znaš. Mislim da ga nije zanimalo. Znači vidi se čak i po njegovom izrazu lica ovdje ispotoshopiran maksimum da je vjerojatno došao na ovo snimanje izgubljen 100%, da su ga oni malo tu dotirali. Kao je odradimo posao i ćao. Da odradimo posao i mislim, kad god ga vidiš, on nije nešto mnogo zadovoljan s njihovim satovima. I to je trajalo sve dok nije potpisao za Paris Saint-Germain. Te godine je prestala saradnja sa Jacob & Co. I krenulo je, to u svetu sata mi volimo da istaknemo, njegova sloboda izbora. I onda je krenuo nosi sve i svašta. Mislim da je okej. Jacob & Co. među ovim brendovima AP, Patek, Rolex i Hublot koje on nosi, kako biste pozicionirali? Ali pazi, ja bih probao da prokomentarišem ovaj sat. Slobodno. Epic X Chrono je sat koji liči na sat. Dobro. Ali znaš čemu se radi? Da je ovaj sat lupam u 41-42 mm kućištu. Ovi mi čak i išlo uz Messija. Naš sportski je sat, integrisana gumena narukvica, jednostavno sportski hronograf, znaš. Ali ovo je 48 mm. Ne može niko iznese ovo. Nema Boga, Schwarzenegger ne može da iznese. Ja sam imao prilike ovaj sat da nosim. Znači, šta nosio? A Tyson Fury, on je isto nosio nešto Jacob, je li tako sad? Nosio Bugatti Chiron model. Aha, okej. Isto da. Ali Tyson Fury... Da. Pa zato kažem. Zato meni hit kad Tyson Fury, kad ste ga već spomenuli, uzme burazer i iznese OP. Pardon, ne OP, nego Day-Date. Day-Date, jest. Dobro, prijatelj, imaš 2.05, 140 kila, izneseš zlatni Day-Date, znači skizan kapom. Dobro, on je, na primjer, osoba koju može da daš sve, da nosi sve i zbog svoje ličnosti i zbog svega kako se ponaša, ide mu sve. Znači, može nosi Jacob & Co, može nosi Casio, kao što je Lewandowski nosio
Tako je. U ovom folderu gde sam stavio ostali brendovi, vidimo Mesija sa 3 različita brenda. Ovde sam pokazao brend gde ste vi napravili neku baš... Dizajnerski sat, meni, tere dalje. Kad smo kod toga, ja moram da kažem da ja imam novi sat na mojoj ruci, to nisam predstavit ću u posebnom klipu, ali se radi o dizajnerskom brendu. Vraćamo se na drugi dizajnerski brend, nije Louis Vuitton. Messi nosi ovde na dodeli 8 zlatne lopte, Louis Vuitton tambur, 40 mm prečnik, integrisana zlatna narukvica, cena 65.000 evra, ženski sat. Ovo se na Louis Vuitton sajtu klasifikuje kao ženski sat. 40? Da. Je greška neka, a? Nadam se da jeste. Ono što vas pitam, kako je došlo do toga da Messi nosi Louis Vuitton? Ovo je očigledno plaćeno sponzorstvo i plaćena reklama. Prvo ja. Meni se ovaj sat, sad ćete se vas dvojice znati, meni se ovaj sat, neću kažem sviđa, ali mi je okej mi je. Mogu da zamislim Messija sa ovim satom. Lewandowski je nosio zlatni Casio ili srebrni. Casio retro, da, zlatni. Jeste. Mislim da ovaj sat mu je lepo stajao na dodeli nagrada. Ovo je definitivno po meni plaćena reklama. Mislim da Louis Vuitton želi da se probije u ovom segmentu i to želi da uradi brzo i jako, kako oni to inače i rade. Agresivno rade. Jeste, jer u ovom segmentu nisu na tom nivou, a sigurno žele, jer sat jeste jedan deo, jako bitan deo. A i da kažem, imamo i resurse. Znači, ako neko ima novca i snage da to uradi. Apsolutno. I mislim da se baš ovim segmentom u Louis Vuittonu bavi i sin. Jeste, sin. Da, i verujem da je on, tu se vidi neki mladalački duh i ta neka visprenost, agilnost, kako god da je nazoveš, i mislim da su oni sigurno smatraju ovo kao jednim od bržih puteva, a opet možda i sigurnih je u pitanju je Messi i tako dalje. Koliko je novca mogao Messi dobije za ovo? Mislim, pazi, pričamo o dodeli 8 zlatne lopte koju vjerojatno niko nikad neće osvojiti. Da, jako je teško licitirati, ali ako me baš teraš... Jel to idemo u neke ozbiljne milione? Par miliona, da. Da, par miliona sigurno. Znaš što je necrne? Ti sad kad pogledaš ovaj sat, to nije ružan. To je integrisana zlatna narukvica, meni je skroz okej. Cifer, small seconds, komplikacija, nije tu ništa isfilozofirano da kažeš da ide ono nešto in your face, znaš, elegantan sat. Apsolutno. Sviđa mi se krunica moje, meni... Samo ako ovo definišu kao ženski model, onda me živo zanima koliko su veliki, u 40 mm živo me zanima koliko su veliki muški modeli. 42. Danas je pomerila granica. Ja danas žene više viđam s 40 nego mene. Ja nosim manji sat nego prosječna gospođa danas u Beogradu. Ali okej mi je ovo, mislim da je prirodna saradnja, najjači brend, ili jedan od najjačih sam najboljih igrača. Da, samo je meni nekako trenutak da se ovaka saradnja pokaže sad i više nikad, baš čudan, ali, bože moj. Mislim da je, ako pitaš Louis Vuitton, oni bi verovatno želeli dugoročniju saradnju, znaš, i svi brendovi koji rade s njim verujem da bi volili, ali, naš, Messi je okej. Da, više nije ni pitanje novca koliko će on dobiti za tu saradnju, je pitanje slobode. On hoće se pojavi na roštilju kod Neymara sa Suarezom kojeg sam morao da isečem ovde, sa Ublovom. Znači ovdje vidimo Ublov Tourbillon Big Bang. Crna keramika je u pitanju, sad koji košta negde oko 90.000, možda grešim. Znači, sad dolazimo do ključnog trenutka ove naše priče ovog podcasta. Kako neko ko ima Audemars Piguet u platini, onaj savršeni kolekcionarski sat sa zelenim ciferom. Kako neko ko ima svedene date justove i ima one Jacob & Co, dođemo od toga da ima ovaj Hublot. Znači, ničim izazvan, pojavljuje se ovaj sat u njegovoj kolekciji. Mogu ja? Apsolutno, molim. Znači, vidi, ovo je G-Shock Lionela Messi. Misliš? Da su to neke njegove dečije bolesti? Ne, ovo je stavit ću sat na ruku i ti idemo dalje. Aha, ovo mi je za svaki dan i pa samo bude neizdužno. Došli si na roštilju, šorci, majci, što se kaže da posediš malo, popiješ pivo i, znaš, ja ću u toj konstelaciji, ako postoji šansa da zakačim, udarim staviti G-Shock, razumeš? I da ću ga ogrebati. I on to uradi, stavi Tourbillon na ruku i ide kao šta se desi. Je, zašto? Zato što sam Lionel Messi. Mislim, ja mislim to, znaš, nema mi, nije mi, okej, ja prvo ne znam što ljudi hejtuju toliko Hublot, imaju oni lepih satova, oni velike inovacije rade u domenu materijala, kućišta, čuda. Rade sa Đokovićem. Da. Ali Da, meni su satovi koje nosi Novak skroz odlični su. I pričali smo, Đoković je nosio ogromne i AP-ove i Seike, ali sada nosi Hublot 42. Znači, on je nosio Seiku koji je veći od Hublot.
Preći ćemo na nešto što je neizbežno kod poznatih ličnosti, to je Rolex. Naravno. Znači, Messi ih ima isto negde oko 10, ali pokazat ću vam opet širinu u koju on ide. Imamo ovde 36 mm Date Just u roze zlatu sa jubilejnom narukvicom. Realno, sad za svaki dan, za neku poznatu ličnost, ja bih ovo video. Da. Dobro, vi na znate ruci. moje mišljenje, ja se ne slažem, ali dobro. Zbog? Pa ne, kažem, ja, kako kažem, ono, glupo, ono, nije moja šoljica čaja, jednostavno, evo, ovo mi je već 228, 236, Platinum, Day Ovo Date, sam probao. sad ko ima 286 grama, Nestvarno tako mali sat težak. stvarno toliko. To je tako strašno težak sat. Kad staviš na ruku, znači, sećam se da sam skinuo Seamastera sa ruke koji ima krštenih veliki. 150-60 grama, I bio 47 ti ono mm. lagano u odnosu. što on bio duplo. I stavio ovo, znači kao da si stavio teg na ruku. 300 grama sat, a pritom je to je 36-ica. Ajde Tako? zanemarimo, 40. ajde Da, zanemarimo 40. to, jako je teško zanemariti, ali ajde zanemarimo to, ovo mi je sad za svaki dan stvarno, meni fantastično izgleda sve svedeno. Ovde nemam ja neki poseban komentar, je to okej sat. Ovde dolazimo do strašne Daytone, belo zlato sa nema šta. meteorit ciferom. Šta god, i to Alcaraz nosio, je li tako? Jeste, samo je nosio na kajšu. Jest, da. Na gumenom. I čak na kajšu mi je skroz Da. okej. Jedan od retkih Rolexa koji na gumenom kajšu. Stvarno, Strašno. da. Mislim, to je Daytona, univerzalna maksimalna. Pa nema Naravno, šta, to ima pa i mislim- klasiku od keramička Bandu, crna da. Daytona. Bela Daytona, pardon. Ovde imamo Yachtmaster, ovo je sad koji je nosio na prezentaciji za Paris Saint-Germain, 40 mm roze gold. Znači, onda vidimo da je ovde uzeo sve od Rolexa što može, osim Submarinera. I ovde vidimo žuti OP. Mislim da nije to. Da, a ovo je, pogrešio sam. Ovo je Submariner, belo zlato s plavim ciferom i fabričkim dijamantima. Fabričkim, znači nije- dijamantima. Je li ovo gradient tile? Nije, nego je plavi, ali slika je Aha, mnogo photoshopirana aha, da izgleda aha. kao da je Da. poput ima crno. Iskreno Znači- ne sviđa mi se. Ne, znači- Da li od- možete zamisliti Mesija sa dijamantima? Kristijana možemo. Kristijano, na zubima, Pa ne. na rukama, svuda. Ali... Ovo se vraća sve vreme. Da, pa ne, malo, znaš kako provlači onako na sitno. Na dobro, 10 minuta. Pa pričam realne stvari. Pa Mislim, dobro. i to ništa loše, čovjek voli. Ne, jednostavno, nije, samo je odvratno izgleda. Pazi, ja koji sam veliki fan Submarinera, ja ovo ne bi stavio. Apsolutno. Znači, da mi dođe neko i da mi pokloni, kaže, evo, izvoli, ovo je poklon za tebe, ja bi bio, jao, I što kladio- znaš ono kad mala deca, kad im doneseš majicu, 5, 6, 7 Ali godina, znaš, ali doneseš kladio bi neku se. majicu, bože, budi bok snaka, jao, što je lepo u stvari, druže. Oni mi se ti snaži. Kladio bi se da ovo nije fabrički, znaš. Ja isto. Jeste. Zato što mi baš ovo lugovi i narukvica kako izgleda, ja bih rekao da je ovo neki aftermarket. Da sam video sliku negde sa strane, da mi ti nisi rekao da je Sigurno. fabrika, rekao bi sigurno, ovo je aftermarket i to Ovo je- odvratan aftermarket. Ima dosta Submarinera, Daytona i Day-Datova koji su out of catalog i koji se uopšte Da. ne mogu naći ni na sajtu Rolexovom, nego ljudi poput njega i njemu jasno. sličnih. Imaju Mogu mogućnost. dođu Dobro, ima tamo, smisla, ima Oni smisla. njima otvore katalog i onda izabereš tipa ovaj Submariner je 100.000 evra po retailu. To je onda jedan od najskupih Rolexa koji su ikad napravljeni. Da. Imaš Da. Daytone koje u radnji koštaju po 700-800.000, a ne možeš Da. da ih vidiš. Tako da je ovo jedan od tih satova i mislim da je to... Nije poslednji. Znači, evo dolazimo do toga, to je ono što ti pričam. Zato je, opet mogu da ponovim, zato je najbolji igrač svih vremena. To je tako subjektivno da je to strašno. Ovde pričamo... Ajde da nađemo nekog Argentinca da ga pitamo ko je najbolji Sad, fudbalista posle svih svetskog vremena. prvenstva, ne znam šta bi mogli da kažu. Božija ruka, tačno. Izgubili smo sve argumente, realno. Božija ruka. ovako. Ali evo, reci mi šta misliš o 40 OP Celebration Dialu? Prvo mi iskomentariši sad, nemoj Mesija i kako... Ali ovo je sad koji kad je izašao bio toliko kontroverzan. Nema šta kontraverzano, ovo je sad, to je to. Ovo Znači, Rolex je malo iskočio iz svega onoga što Malo. radi. Malo. Dobro, ajde, za mene malo, za vas puno. Oni su I otišli. meni je ovo fantastično. Ja volim ovo, mislim da je ovo odličan pravac u kome ide Rolex. Neće ići sad širiti, to ne znam na koliko modela. Mislim da je OP kao model ovo može da iznese. Znači, ovo ne može da iznese Daytona, ne može da iznese Submariner, ne može gotovo ni jedan model, ali OP, lagano. Znači, žuta boja, ne znam, koja god boja da staviš, ovo, meni se mnogo sviđa i negde verujem da će Rolex s ovim satom prići mnogo mlađoj populaciji. I on je jedan od jeftinih, jel tako? Jeste, mislim, Jel cena tako? je regularna kao i kod ostalih modela. Jeste, ali naći ga. Dobro, Dobiti ga. Ej, Ej, dobiti pa ga. dobro, i to je onda, eto. To je Znači, drago. sve ovo što pričam, znači ima smisla i na tržištu Ja, dobija zamisli, potvrdu. čekaš ovaj sat 2 godine.
Ja bi ga čekao 2 godine. Ja mislim da Apsolutno. pitanje je Čekao da bi ga i li, duže. Ovo je sad i stvarno pitanje je da li možeš i posle 2 godine da ga dobiš. Ali da li bi ga čekao? Evo on je rekao da bi ga čekao. Da li bi ti čekao ovaj sad da ti kažu radnji? Ja mislim da nije vredan toliko čekanja. Evo ja koji posjedujem 36-icu samo bez ovih bubble-a, odnosno obično apsolutno. ne bih čekao ovaj sad duže od godinu dana. Pazi, pre svega meni je baš bilo iznenađenje da je Rolex otišao na ovu stranu sa ovakvim ciferom. Meni je iskreno pozitivno osveženje. Apsolutno. Rolex koji već to gledamo naš kao samo pravo, mnogo tradicionalno, ne odskaču nešto puno od svojih, noviteti su im, naš kao je... Zamenili smo povećali smo sa 40 na 41, wow, bravo. Da. I onda izbaca ovako nešto što je obično da kažem, ta test varijanta, nešto što radi Tudor. A s druge strane, ovo mi je sjajan sat, iskreno, i prvi put da smo se ti ja u nečemu složili. Da je. Koliko nam je 45 minuta. Tako, da se u nečemu složimo, Željko je. Ali okej. Koji je najbolji Rolex koji nosi Lionel Messi? Za AP smo se složili svi da je to ona platina, ona je vrhunski sat sa zelenom ciferom. Panda. Keramička panda. Meni Ne, možda čak i ona meteor cifri, ona je strašna, ona je baš strašna. Jeste, ona je baš strašna. Znaš, jer je sad, on ide na sve gotovo, znači. Jeste. I mogo bi ovaj Rolex opet, ako mogu da stavim još. Ja bih definitivno izabrao isto Daytonu sa meteori ciferom, jer je to da, jeste. nešto najbolje. Ja kad sam vidio kod Alcaraza, baš sam se iznenadio, znaš, wow, kao kakav sat. I kad sam ga vidio na gumi, stvarno izgledalo fantastično. Tako da... Prelazimo na patike. Znači, ostavili smo... Posle Rolexa dolazimo do patika i ostavljamo najbolje za kraj. To će sigurno biti neki Aqua. Pa bit će. Pa mora da bude, da. To se za sportiste za... Mislim, evo odmah otvaramo sa satom koji je meni omiljeni Nautilus, savremeni ikada, 5712 1R sa brown ciferom, to izgleda ovako. Nema šta. Dobro. Šta kažemo? Mislim, šta god bi rekli, ali izvini. Ali outfit, Ali outfit, prijatelji, znači, tako treba. Roze majica, to je to. Adidas shorts, na pola butine i 5712 R, prijatelji. Ja imam veći problem sa Beats slušalicama koje su roze boje. Da. Dobro sad, ljudi, vi sad... Znači u zatvor bi ga poslao, brate, za... Čovjek došao s utakmice, seo u avion. Još ako nosi Japanke dole. Dobro, može mu se, najbolji igrač svih vremena. Dobro, sledeći Nautilus je 5711 sa belim ciferom. Prodat. Ali da li može uopšte da kažeš da je ovo lep sat? Ja Nautilus sa belim ciferom kada vidim, večito mi nešto fali. Toliko si vezan za Nautilus i ja razumem tebe, ali treba biti realan i reći da ovo jeste kažem da je ovo loš sat, ali fali mu nešto. Blanko, baš je blanko. Fali mu malo boje, malo... Zamisli Submariner sa belim ciferom. Ne, nikako. Da, sad mi ali meni, ali mislim da je ovo okej. Dobro. Mislim da je okej. Sad pitanje je da li je okej dobro za Patek, verovatno da ne, ali meni ovo i lepo, ovo je sjajno. Moj omiljeni, da, definitivno od Krajiša, belo zlato, tako je, sve. Datum. Sve na mestu. I vidiš, ovo nosi ovu toplumerku, što je mi zovemo. Je sad okej ovaj outfit? Apsolutno. Ovaj sad... Pazi, ajde kao gumena narukvica, malo više ide na sportsko. Ajde, okej. Ajde do nekle. Ova gumena narukvica nije obična gumena narukvica. Dobro, znam, te gumene narukvice koštaju po 10 soma. Pa ne bi toliko koštio, ali... 10K. Da, ali stvarno izgledaju fantastično. 10K, da. Nećemo spominjemo još jednu. A između belog Nautilusa 5711 i ovog Aquanauta, šta biste vi prije izabrali? Rekao si između koje dva? Nautilus 5711 beli i Aquanaut obojica. Mislim. Šta će ovo biti? Spadat će neki sneg, nešto. Lak izbor, pita nas laka pitanje. Da, pita nas laka pitanje, da. Pitaću vas sljedeće lako pitanje, a to je, samo da vidim gde sam stao kod Nautilusa, pošto ih ima dosta. Da. On ima najviše pateka, ali tako? Da, ima pateka 8. Mislim, što je logično. Možda je najbolji patek u njegovoj kolekciji. Ja sam skromno, moje mišljenje je da su njihovi perpetual kalendar hronografi Grail Watchevi, svakog ko se zaljubio satove. Šta reći? Ovo je 5740p.
U platini se proizvodi sa zelenim ciferom. To je Koja je vrednost tržišna ovog cena? 250-300 hiljada evra. Dobro. Ovo je dobio za neku dodelu nagradu opet X koju. Dobro mu stoji i, na primjer, ovo su satovi sa kojima ja mogu zamisliti Mesija na ruci. Znači, da uvek nosi nešto elegantno, nešto poput ovoga. Slažem se. Ovdje i obučen tako i... Mislim, ovaj sat ne treba ni trošiti. Pa ne treba, mislim. Jedan od mnogo retkih Nautilusa, 5740 Perpetual kalendar. Da, ovo nikad nisam, ja sad prvi put vidim kod tebe. Da, zato što se ne priča mnogo o njemu. Svi kad kažeš Perpetual kalendar pomisle 5712, to nije Perpetual kalendar. Svi pomisle na 5726, to je Annual kalendar. Znači uvek pomisle nešto drugo, a Patek je striktno proizvod 5740 da bude Nautilus sa Perpetual kalendarom. Ovo je belo zlato, plavi cifer, ovo mi je vrhunski Nautilus. Da. Ja bih se da još onako posjeća na Argentinu, na boje... A vidiš da ga nosio baš... Čekaj, ako misliš na državu u kojoj je Messi drugi najbolji igrač? Ne. Dobro, ajde sad, pa nije bitno, takmiči se sa svojim sunarodnikom, to je okej. Ali mislim, ajde, završi pa ću ti pokazati. Ne, ovo mi je, simbolika je tu. Nema... Zanimljivo mi je ta plava boja. Prvi put ga vidim i... Da, baš zanimljivo, da. Preći ćemo, mislim da je sljedeći sad, samo da vidim... Još jedan Aquanaut. Čekaj. Mislim. Ista referenca, 59-68, samo je naranđasti. Nema šta. Odakle potreba za dupliranje? Da ih ima u 6 boja, da ne bi morao da menja naručiti u 6 boja, da. Tako da... Da ne bi morao, sviđa mi se i naranđasti. Isto malo outfitu sa Aquanautom. Znači on Aquanaut degradira kao sad. Nosi ga samo u šorcu i majici. To je još jedna G-Shock varijanti Lionela Messija, da. Ovo mi se ne sviđa. Kakva je ovo varijanta Lionela Messija? Ja ne znam šta da kažem. Najvredniji sat u njegovoj kolekciji. Ovo je sad košta oko $500,000 evra. Radi se o Aquanaut Luce. Je li ovo na predstavljanju kad je prelazio u Ameriku, je li tako? Taj sat je nosio, ja mislim. Šta je interesantno? Ovo je ženski Aquanaut. Znači, Luce ili Luce serija. Je Luce ili Luce? Šta bi ti rekao? Luce. Šta si rekao između C i Č, vred? Kad ne znaš da kažeš, pustiš čovjeka koji zna i ostaviš na tome. Ovo je ženski Aquanaut u žutom zlatu, sa rainbow bezelom, sa dijamantima na ciferu, sa baget sečenim indeksima, hronograf, ženski model na crvenom kaišu. 500.000 evra. Da je se Messi bilo kada je kupovao ovaj set. Neki 5 miliona evra, brate, meni se ovo ne sviđa. Tebi se ne sviđa. Ja razumijem zašto se tebi to ne sviđa. Vidi, ali ovo mi je vidim kopiju ovog sata na buvljaku za 1.500 dinara i vidim brata nekog koji ga nosi, znači ovo mi je tako kič, znači da je to strašno, brate. Ne bih ovakav sat trpi ovakve komentare. Čak i ako je Patek, pazi, neka je Patek 100 puta, znači na sve ovo crveni kaiš. Znaš ko nosi isti ovaj sat? Ko voli crvene kaiše? Kevin O'Leary. On ima isti ovaj sat. I kupio ga je samo može da iznese. Kevin može to da iznese, Messi... Zato što je cigan. Ovo bi mogo da iznese Tyson Fury. Zato što je cigan, kralj cigan. Da. I sviđa mi se, znaš one stvari, i sviđa mi se i ne sviđa mi se. Ne znam sad kako to da objasnim, ali mislim... Aj, molim te mi objasni po čemu ti se ovo sviđa. Evo, ja vas pitam. Ja mogu da ti objasnim prvo po tome što je ovo nenormalno dobra završna obrada. Znači, ovi dijamanti, i vidio sam ovaj sad kad sam bio... Đoga uvek okrene na ovu tehničku stranu. Ne, po tehničkim specifikacijama ovaj sat je ubica, tu ne sumnjam. Vidio sam ga uživo u Ženevi ove godine. Vidio si ga uživo? Vidio sam ga. Ovo je remek delo. Kada priđeš i kada vidiš da je svaki dijamant, svaki baget, sve sečeno, savršeno. Svaka boja dijamanta je vrhunski prelaz između plave i ljubičaste, između zelene i žute. To je mnogo retko i teško napraviti. Oni su to uradili mnogo dobro. Jebem ti kompjuter. Nebitno, mnogo dobro su to uradili, tako da $500,000 evra vredi, ali ne ide uz Lionela Messija. Pre bih ovaj sat video na Cristiano Ronaldo. Da. Ne bih video na Floydu Mayweatheru. Znači ljudima koji su takvi. Pa ja ga vidim na Tyson Fury, 1/1. Dobro, to si rekao. Ovom putem ćemo moliti nekoga... Producer Michael, to je to. Bravo. Njegov sad. Da, ovo je baš... Ne, sluša vas. Ali on jedini prati producera Michaela od svih nas. Ja sam ga nešto malo gledao, ali mislim... Baš ga pratim, baš ga. Pa vidim da ga... Da sam čovjeka 2 puta, mi je jasno kako satove nosi. I poslednji sat koji je ostao da vam pokažem, ali nažalost kompjuter mi je izdao,
je 57-20, 59-80 Vidio u sam. roze zlatu. 59-80. Sa Na- kožnom Na kajiš, kožni kajiš da. plavi, da, Tegit. Šta mislite o Nautilusu na kožnom kajišu? Ne, Ništa. ne. Ne, Zašto? zato što Znaš, ne kad je ide, neko, zato što ne. fali mu nešto. Da. Baš mu fali. Fali mu ta integrisana A narukvica. ne To je fali mu ono što ništa, ali ga čini. samo ne koža i to je to. Ne, koža na zlatan sat. Zašto? Pa ne, okej mi je koža na zlatan sat, ali s druge strane nekako mi na Nautilusu fali integrisana narukvica. Nekako mi nije kompletan bez Da. te narukvice. Kao Royal Oak isto. Da. Zlato, brown koža, neko. Pa i Royal Oak, ovo što su novo izbacili Ne sviđa mi se, da. Sa Travis Scottom. sa Travis Scott. Čekaj, ono nije koža. Nije ono je ono tekstil. neka Ono platina. mi je mnogo više cool. Platno neko Ne, nešto. mnogo više cool. Ne bi Pa, pazi, Travis išao ajde, sa taj kožom. sat, evo, to je limitirani AP Royal Oak, pričamo o Travis Odlično. Scott X, Cactus Jack X od Demarca. Njegove kolaboracije su sve vrhunske. Ali mi Njegove- opet i kao i na Jesu. na AP-u fali mi narukvica. Ali onom satu stoji. Više Dobro. nego, na primjer, na Nautilus. Više, više. Ne, na APU je ono super odrađeno, ali nije koža, znači ne možemo da, naš, a ovde je Imaš i koža... AP-a, imaš i... Da, Royal pričamo Oak. baš sa sa Travisom, Koja će poznata ličnost da stavi Travis Scott AP-a na ruku? LeBron James. Pa ja mislim, recimo, među prvima sigurno LeBron James, Mark Wahlberg. recimo, Kevin Hart, ja mogu čak da Travis. vidim, mogu čak da vidim i Jay-Z da nosi. Da, i da. nosi. Znači, oni nemaju problema, zato što mislim da je Travis onako dosta dobro etabliran, ne samo među mlađom populacijom, nego i onom starijom. Tako da, ali Da. šta god je napravio. Da li možeš Mesija da zamisliš sa Nemoj, Travis molim. Scott? Kevin Ne. Jackom? Nemoj, molim. Ne. A desit će se. Desit će A se, desit će radite. se. Ali, Zamisli dobro. Mesija u Travis Scottovoj outfitu i nosi U šorcu, majici... Ali ja- može, sad kad je u Americi mogu da ga zamislim. Mogu da ga zamislim. Može. Da sad mu je sve dozvoljeno. Sam, da. I A, treba. Ovim Najbolji smo, igrač. ajde, Najbolji igrač svih. Ne. ovim smo završili njegovu kolekciju, U Argentini, ali ja? ostajem da vas pitam sljedeće. Znači, vidjeli smo ovde sve, apsolutno sve. I vidjeli smo da Messi nema neku ideju kada kupuje satove, ali šta je sljedeće? Koji brend je sljedeći? Znači, šta možete da vidite kod Messi? Da li možemo Pa, da vidimo mislim- Vašarom konstantant kod Messi? Ne. Ne, Da li možemo da vidimo FP Journey kod Messi? ne nikako. Ne, zna se ko je sledeći brend. Mislim, ajde, što se sad igramo kada je vrlo jasno Reci, koji je. reci. Pa, mislim, RM, to je to. Misliš Znači, da može da nosi Da, još više. ovaj brend? Apsolutno. Da, to je Ja mislim njegov. da on ne može to da stavi na ruku. A Apsolutno. to su flashy satovi, to je nešto Može. što će njemu da se svidi. Jao je lepo, Može. razumeš? Kako mu se do sada Neće se desilo? uhvatiti za Vašeron zato što je to horološko čudo, razumeš? Misliš da on to ne Poštovan u svetu ljubitelja satova, znaš. Nije toliko, oni nemaju neki marketing nešto, Nema nikakav marketing. upravo tako. Ali su i dalje deo svetog trojstva, znaš. A opet s druge strane, RM je baš sad. To je to. Baš Ma, sad bez neki- razmišljanja, Da. Čak Nosi i neka ga kolaboracija. Guardiola, nosi ga, mislim, Čak i neka kolaboracija između Ja- njih i Mesija, to bi mi To bi bilo super. Da. apsolutno. I to mogu da zamislim. Ali Lagano. da sam Messi odi da kaže, sad hoću da nosim i Charles Mill, ako pričamo o tim independent luksuznim brendovima, mislim da bi pre on možda otišao u stranu MBNDF-a, nekog totalno ludačkog sata, nešto što se skroz ne očekuje od njega. Moguće. Ovo sad iz mene govori Strahinja koji bi Koji bi voleo voleo da se to dogodi. apsolutno. Da, ali mislim da Ali- NBNDF je opet takođe kuća koja je poštovana u svetu ljubitelja satova, ne ljubitelja skupih flashy stvari. Znaš, znaš. komercijalno, s druge strane, opet, Opet zanimljivo, imaju, znaš. ekstravagantno, donekle, već imaju saradnju sa sportistima, Nadal, Da. Guardiola i tako dalje. Tako da mislim da je to zicer. I jedno pitanje koje, možete kao iz da izgovorite, da li će Messi osvojiti još jednu zlatnu loptu do kraja karijere? Ne, Pa koliko ima godina? Mnogo je, bre. ne, pa mislim. Dosta je bilo. Mnogo je, Penzije ostavi nas na prijatelj, miru. ajde. Da. Mislim, ako pitaš za Novaka da ćeš da uzmeš neki Grand Slam i da Uzet ću ih još ostvariš 9, neko pa. čudo, da. Može da uzme kalendarski Grand Slam sledeće godine. Glatko. Uzimamo posao sad onima što se bave sportom, da vidite da im imamo A nešto pazi, znamo o on sportu. Ja mislim da mu je koliko on sve- ima? da, sad 36 godina. Znaš kako je glupo reče, pošto ja toliko pratim Novaka, zašto sam najrazličitiji intervju i onda svake godine kažu ova godina moj ključ. Da. Znaš, I to ova govore od godina- njegove 30. Yes. Svake godine ga, ove godine će ga ovaj teniser Da, poslati da. u penziju. Ove godine Sad pričaju za Sinera, da, to Sinera.
Druže, on čovjek prvi put sa 36 godina rekao ja mogu da napadnem kalendarski slam i olimpijski. Znaš šta je zanimljivo? U jednom Ja bih U jednom. voleo da Vašeron napravi saradnju s Novakom. Da, To sam ja tako da. Kako je meni to bila želja. Jest. Ja mislim da je to možda bude jako zanimljiva. Kao neki neću kažem underdog. Bez zezanja sad, znači ovo ozbiljno mislimo. Da, bez to šala. Smo nije- bili sarkastični u prethodnih 10 minuta. Besplatan prijateljski savjet. Vašeron Konstantano. Da. Zovite Đoku. Da, i ja Remu isto savjet, zovite me. Kad malo još, ali još mora malo da uđe u neke, još ne dok igra, znači vidim Novaka ono, znaš, penziji, ono, tako je, i pošto ja mislim da će Novak, ali će Novak, to je ono ljudi ne kapiraju, jer to je moje mišljenje. Novak će biti još zanimljiviji i atraktivniji kada ode van tenisa, jer Misliš? mislim, da, zato što je najavljivo već da će se baviti najrazličitim stvarima i stvarno mislim da će biti vrlo, vrlo zanimljiv i van tenisa. Koliko god on ljudima izgleda kao ličnost koja nije atraktivna brendovima, mislim da će svojim aktivnostima i to što bude radio van teniski karijeri biti još zanimljiviji. Možda mislim na to da postane glumac i da glumi Ne, Teslu. da, ne vjerujem da će raditi kao Rodman, LeBron i ostali, ne, Bobby kao Dubl, Marjanović. jer David Bowie beše glumio, jeste, i bio jako dobar. Tako da, mislim da je Vašeron Novak super. Sledeća stanica. Da, tu kolaboraciju bi volio da vidim, iskreno, mislim da je onako, baš mi izgleda prirodno, ali opet kažem, možda posle neke Kasnije. 40. Da pošto će igrati tenis do 45. Pa... Da. Pa neće valjda, znaš, Neće valjda. On čovjek mašina, brate. neće valjda, treba čovjek i dužio. Izgleda zdravije i bolje od nas, mlađi smo svi od njega ovde. On je s 36 godina čovjek, bre, ultra dominantan nad ovom omladima, 5 generacija tenisera, bre, i poslu penziju je. Ali neće Messi da uzme više zlatnu loptu, dosta mu je i ostaje. Ali će nastaviti da kupuje satove. Vi Jeste. ćete nastaviti da gledate ovaj podcast jer ćemo pričati i o Cristiano Ronaldo, Floyd Mayweatheru, Jay-Z-u. Mislim, pričat ćemo ljudima koji imaju neke kolekcije da pokažu, a ova prva dvojica nešto i nemaju, ali moramo da to razložimo na sitne činioce. Hvala vam na gledanju, nadam se da vam se dopalo. Vidimo se. Ćao. Ćao.